Dobrodošli u učenje doktora Grigorija Grabovoja. Dobrodošli u polje večne mladosti, večnog stvaralaštva i naravno večne radosti. Treba da znate da u ovom polju možete uvek sve da ostvarite ako uložite vreme i napor da steknete nova znanja, a onda ta znanja da primenite. Ovde na YouTube kanalu dajem koncentrovana, jasna i kratka znanja gde vi odmah to možete primeniti i raditi koncentraciju onoliko koliko treba i radovati se svojim rezultatima i naravno da podelite ove klipove dalje, da se i drugi raduju, da i drugi ozdrave i da stvaramo jedno zdravije polje, kolektivno polje bivstva i života za sve postojeće. Pre toga da vam kažem da je uspeh za lice upis, za licencu je krenuo, možete se prijaviti, prethodno popunite upitnik sa ovoga linka, ovaj link ćete imati ispod ovoga klipa. Znanje koje ćete dobiti menja i vas i vaš život iz korena. Vi postajete konstantno srećna osoba koja može sve da stvori i normira u svom životu i životu svoje porodice. Ono što je meni najveća dobrobit onoga ko prolazi temeljne obuke, to je postojana radost. I tu radost vam niko i nikada ne može oduzeti. Znate, kad sam gledala skoro jedan klip kao pa šta muči najbogatije ljude na svetu, oni plaćaju silno, silno bogatstvo ovim najvećim koučima svetskim da ih nauče da budu srećni. Oni kažu imamo sve, imamo zdravlje, imamo pare, imaju čak i dobre porodice, mada je kod njih već poznato da su im porodice u rasulu, ali ovaj klip što sam ja slušala i kaže sve imamo, ali sreću nemamo. Nemamo sreću u duši. Znači govore o duši, a ne znaju da rade sa dušom. E vidite, ovo učenje unosi trajnu radost u život i nema ništa lepše od toga. I naravno da rastete i duhovno i materijalno i to je važno. Znači link vam je ovde, piše vam ovde uspeh100%.lpages.co/kosa-linija-obuka-za-predavače/, znači to imate ispod ovoga klipa. Bitno je da znate da za regeneraciju svih organa u telu čoveka imate brojčane nizove ovim knjigama i obavezno ih nabavite. Stavite ih na bolna mesta i bol nestaje i leči čoveka do uzroka. Ukoliko su u pitanju neka složenija oboljenja, onda je potrebno da naučite da radite i koncentracije i tehnologije i da koristite naravno znanja iz ovih knjiga. Nabavka je na +381 607252929, a mi kraće ove knjige zovemo Tkiva 1 i Tkiva 2. Naša današnja tema je regeneracija jetre i hepatitis isceljenja. Znači, bez obzira iz kog razloga imate možda neko oštećenje jetre, pokazat ću vam kako to da radite, a danas ćemo i odraditi ovu temu hepatitisa. Šta je hronični hepatitis? Grabovoj kaže, to su bolesti jetre upalnog i distrofičkog karaktera, s umerenom fibrozom i pretežno očuvanom loburalnom strukturom jetre. I ovo traje, ovaj tok bolesti, više od 6 meseci. Dakle, to je taj hronični hepatitis, kako navodi doktor Grabovoj u svojoj knjizi. Dakle, ukoliko imate problema, koristite ovaj zajednički niz za hepatitis, a onda koristite za akutni hepatitis ili hronični. Jedan od ta dva koji vam je potreban u datom trenutku vremena i ispišite te brojčane nizove na telo, na majicu, možete na flastere pa da zalepite na telo. Nađite način da taj brojčani niz uvek bude do vašeg tela, najdalje santimetar od vašeg tela i naravno radite koncentracije sa ovim brojčanim nizovima. Ako ne možete da upamtite ceo brojčani niz, recimo imate problem sa hroničnim
hepatitisom, onda ćete izgovarati 512, 512, 512, ceo dan. Ali znate cilj. Znači, iseljujem se od hroničnog hepatitisa ja i širim iseljenje na ceo svet. Radim za spas svih. Na taj način se ovo radi. Sad ćemo svi zajedno uraditi regeneraciju jetre, znači 12 stopalačnog creva i pankreasa, grbovo je dao za ovo troje jedinstven brojčani niz, 219 razmak, 214 razmak, 319 razmak, 714. Dakle, kako ćete vi raditi ovde da je razmak, vi tu postavljate savršeno zdrave vaše organe i uopšte celo vaše telo da je u normi. A kada izgovaramo ovaj brojčani niz, onda kažemo i izgovaramo ga sa pauzom. Znači 219, 214, 319, 714. Znači gde god razmak, tu je pauza u govoru, a tu kada radite sa ovim brojčanim nizom, treba da vidite sebe i ceo svet da ste zdravi i da imate regenerisanu jetru po normi Boga, 12-palačno crevo i pankreas. I hajdete sada da ovo svi zajedno uradimo, ovo je važno, vi sami znate koliko je zagađenje oko nas na svim nivoima i da je potrebno da svoj organizam čistimo, da radimo detoks sa svojom svešću. Kad god radimo regeneraciju nekog organa, mi bukvalno radimo i detoks i samo isceljenje. Dakle, gledamo ovaj brojčani niz, radit ćemo svi zajedno 3 minuta i trudite se da se radujete kada radite sa brojčanim nizovima, jer imate već sada svest o tome da unosite u kolektivnu svest isceljenje svih i svoje lično isceljenje i isceljenje svoga roda, dakle svih članova vaše porodice. Upravljamo sada naredna 3 minuta i molim vas onda ispod klipa napišite kako je prošlo ovo upravljanje kod vas, šta ste osetili dok ste radili tehnologije i podelite ovaj klip svima kojima jeste potrebna i koji imaju problem, recimo sa jetrom, 12-palačnim crevom, pankreasom. Neka će biti dovoljno da oni samo ispišu ovaj brojčani niz, da zalepe na bolno mesto i da regeneracija ide. Zašto sada regeneracija ide brže kod svih? Zato što se informacija o tome unela u kolektivnu svest i širi se kolektivnom svešću. Mi uvek kažemo kada završimo tehnologiju da to važi večno i da se razvija večno. Upravljamo sada naredno 3 minuta.
novu ponudu Glas srca. Paket ponude je 5 seminara vrednosti 650 eura. Ja sam dodala još 3 seminara koji su vrednosti 1170 eura. 3 seminara još po 390 eura. Poklon su i dve knjige za ove dve poklon obuke. Dakle, obrazovni sistem i Hieroklus, to su ove dve knjige, da možete da pratite ove dve prakse, obrazovni sistem Grabovoja i Hieroklus. Dobit ćete 21 dan grupne prakse uz pribore PRK1U i tu je vrednost 8400 eura. Dobijete i tri individualne konsultacije, jedan na jedan i to je poklon. Dakle, ovde dobijate vrednost od 11.550 eura, vi plaćate samo 300 eura, dakle uz dve poklon knjige, tri individualne konsultacije, 21 dan grupne prakse i dve obuke, obrazovni sistem koji je jako bitan da odradite to, da skinete za sebe i za svoju decu sve ono što vas koči u životu ili vašu decu, a naravno da je ovo bitno i da se udaju i ožene, udaju ćeri, ožene sinovi i da dođu deca, da dođu unučići. Dakle, bitno je zaista znati kako raditi sa ovom knjigom obrazovni sistem, jer ona donosi potpune rezultate, naročito u tome da dobijete dečicu, večnu dečicu u vašem domu i da se silno radujete. Dakle, oni koji su pre uplatili ovaj seminar, oni će takođe dobiti ovih 8 seminara i sve ono što su već i dobili. Dakle, prijavite se na uspeh 100% at gmail.com ili na +381 60 725 2929 i takođe i ostale knjige možete nabaviti preko ovoga broja telefona. Rekla sam vam već da ako hoćete regeneraciju bilo kog dela tela, da eliminišete bolove, imate knjige koje mi skraćeno zovemo tkiva 1, tkiva 2, pa i možete. Želim vam da vaše telo bude zdravo, vaša duša čista i vaša svet božanska. S ljubavlju vam je govorila Svetlana Novak iz Beograda. Za knjige i seminare možete pozvati na +381 60 725 2929. Naravno, želim i vama i sebi i celom svetu da uvek imamo normirane hemijske elemente u svom telu, ali po ovoj večnoj matrici. Ne po ovoj matrici dosadašnju koja je vodila ljude u bolest, starenje i odlaske, već po novoj matrici. Ovo su novi hemijski elementi po prvobitnoj matrici Boga, odnosno po večnoj materiji Boga, koji imaju sasvim drugačiju atomsku strukturu i atomsku masu. I to je Grabovoj u svojim delima opisao. Zato možete uzeti knjige i čitati ukoliko vas to zanima. Poljubac svima!